pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanal Ljuta družina. Evo, Riot poeni, kao što sam rekao. RP. Ulazimo u your shop. Ne mogu da... Feral Warwick je sada moj. Bam. Znači kupili smo Warwicka. I još masterija i neće više ništa. Ne znam da li ga kupim zato što ga ne koristim. Ali ću se ima skin za njega, ne znam. Ajde, uzit ću ga. I njega sam kupio. Još 263 Riot poena mi je ostalo. To ću da čuvam i ono, kad izađeš sljedeći shitty shop, tako da ću da kupim još nešto. Evo ljudi, u Champion Select smo, sada biram Warwicka. Ajde ovdje. Kad ono... Skin. Evo, Feral Warwick. Bam. Ja pišem Jungle, Feral Warwick.